dan ljudi, krećemo na posao. Ne znam koji je ovo deo. E, puštaj krila sa van. Napolje. Van. Ajmo krila. Ne znam koji je ovo deo, ali neki je deo. Sad je oko 8 sati. E, i... da si uzao čelo te, Stevo. I ja ću danas farbati krila, završiti oba vrata. A ova crna bušilića! Ne krile! Dobro, onda da uzmi crnu bušilicu. Stigli smo. Ja mislim, jesmo. Hvala na prevozu. Otvaraj kapiju. Sunce. Lajkujte ovaj video, ljudi. Šerajte ga. Onaj, takođe, uživajte u nastavku. Danas ću ja farbati krila, prozore neke, što sam krenuo, to ću da završim. Imam jedno celo krilo i druga dva krila po jednu stranu samo da se ofarba. I to. Imamo ovo tu krilo veliko, ovo. I ovamo, koji ostaje vrata otvoreno? Vrata su ostala otvorena, vrata. Čudno. Čudno, niko ništa nije pokrao, vrata. Ko bi ostaje vrata otvoreno, bogati. Ostaje vrata otvoreno. Što smo mi ostavili vrata otvoreno? Ovako su bila na zatvoreno. Čudno. Ovo vrata sad ne mogu ni da se otvore, vrata. Čudno. Da, imamo ova velika vrata, imamo ovo ovde krilo da pređem jednom i ovo veliko krilo da pređem isto jednom. Ono tamo veće krilo, sad ću vam pokažem, to treba dva puta da se pređe. I sad možete vidjeti malu razliku u stubovima kad su se ofarbali, lepše izgledaju. Mnogo nego što su izgledali prvog dana. Čak i svetlucaju, lepo svetljivo i sjaj. Ovo ovde isto ofarbano. I ovo ovde isto ofarbano.
Nešto da mi zoomira na kameru, šta da radim. Ovo ovde je isto ofarbano. E sad, ovde trebamo ovo krilo veće da ofarbamo i napolje i unutra. Ovo drugo sam rešio još odavno. Što se tiče pukotina na zid, sad ću da vam snimi to. I dalje puca. Ovde vidite kako sad puklo i ovo dole. Nastavilo je da puca. Ali drži se. Drži se. Vidjet ćemo koliko će ovde biti prostora. Ja već vidim da ima više. No dobro. Šta radite s tim? Da nosite to. Da ne govorimo, ne mogu da sam tu hranu. Dobro, krećem ja da radim. Namestim ovaj sa nogarima. Namestim, stvari nogare su mi vamo. Da, tamo su. A ovde ću da namestim za farbanje krila. I onda krećemo. Naš držač koji sam namestio, ubica. Smirdalo ovo da mogu ofarbati. Daj kafi. Vidi, danas sam se kular, vidio si. Da. Treba da se skrati. Samo ove čoškore, da to? Dobro. Ovo tu da skratim. Samo to i to. I rigu malo da... Ne, samo češi. Moram i rigu, iseći ću i rigu, vidiš ono da vidiš. Moram da skinem i povučem na gore. A ja sebi treba... Toto nam dostalo da držim predavanje. Skine se rigu i seci. Što je kažem? Hoću da pomerim. Ovo je dobro. Ovo je šak? Je puku. Je puku. Tamo ću da pomerim. Ovo će bio šlomljeni. Ovo mora da se izvadi i da stavi se šarka. Možda mogu s kombinirkama da odbijem ovaj deo. Šta? Ovdje ćemo kompresor na deo. Treba vatra od 2 metra. Da se kupi dve. Ako mislimo da radi ili da napravimo. Može da napravimo. Crvene, a? Da, da. Da ćemo nam ovo dolaziti. I napravimo nam od metra. Dve. I dve od 2 metra. Pokušaj. Treba...
Što sam ja teo? Izolirat raku i da izolujem brusovi. Ču se skjene ovdje. Da vam pokažem šta radim sad. Vidite ovaj deo ovde, što je stariji. I ovaj ovde. To treba sad da se ck i seče. Ovde sam skinuo riglu. Ovo. Jer ona je stojala ovako nešto. I onda ću nju iseći ako budem ovo ravnao. Tako da sad moram ovo da razbušim još tamo. Za riglu da ode više desno. I onda možemo ostalo. Gdje ti žuta majica? To meni je. A mora nekad i čista da se nosi. Vreme. A. Gdje, evo je. Jel imamo onu vezu? Na vezu. Ne to. Pa moram da pratim. E, vidi ti ne šta se dešava kad se vidi. Jer se uzme kabel, ovaj. I ovako ga osloniš i namočaš. Evo, pukne. Uvijek ovaj kabel ostaje se malo pukne. To je već bilo tako kad smo igrali. Ja sam primetio, nisi imao traku da je. Reka idem više puta. To se ne pravi. Malo tako jako dobro. Strašno. Tako treba i biti. Baš je gumena, a? Znaš kako treba da bude. E sad, ovo je protuzni. Kačila dole na tu da stoji. Ja mogu sad da skratim ovo i da vratim gde je bila, tako? Ne moram da je dižem gore. Šta da staš? Riglu? Ne. Kažem, ako je rigla bila tu da je stojala. Da. I nije kačila riglu uopšte. Da. Ja mogu sad ovo samo da skratim. Da, i vratim riglu gde je bila. Izvanja se mi šta se. Dobro. Tako, moram. Ako kači onda ovaj se udari dola, svakako ovaj moramo da skinemo. Razumeš? Da se stavi ona karta. Ovo ćemo da ne ukradi se. Dobro. Si donao cirkular? Jesam. U kombi. I sedi. Ovo ću pravim da uđem u zaključku tamo. Da je zaključ da se ne slobimo.
Da, ali taj ide ovde gore. Ali, ne znam koja prvo ide, da li ta, pa onda... Ide ova. Prvo ta. Do kraja. Da. Ne. Prvo će da ide ova lesa i onda ova. Da. Da, trebalo bi večera da sečemo lajst i sutra. Idemo po cirkular i da ovo isečemo ravno sad. Sprebacujemo na drugu stranu, da bolje vidite. Stavit ćemo šarke, ove stege, da to se seče ravno. Stavili smo alat. Treba nam metka. Imamo ovo cirkular. Ajde uključi tu struju. Ne udara ovde struje? Nema, taj je otkačen, taj nema, ne postoji. Daj. Taj ne postoji. Ne samo odseći ovo... Pa nema je odsečeno, taj nema struje. Da, ne boj se ništa. Da, oni... Daj stavi za svaki što čovjek, da. Samo tu preko ga navijem, to viš. Kad motam nešto, učem da me ne. Dosta samo to. Da. Pet tipa. Mhm. Prolazi tester. Mhm. Pet tipa. Ušter. E, ušter ga na to. Da. Od kada šta ne stavi? Ne možeš. Ne mogu da pomeru. Recimo da ga uključimo. Da, da. Ovdje ima struje. Kameru, telefon, skloniš odavde.
Sasekli smo ovo ravno da bude. Evo samo ovo malo ćemo šmirlati ovde. Ali sad je lepo ravno. Sad ćemo vratiti riglu tu i bit će top. Dobar dan, kako ste? Šahno, ali? Da. Idemo po šaf. Jedan. Nađemo. Šta da ovde ima? Vidi preko kamere nego ovako kad gledam uživo. Dobro, ja kažem da ova kamera posvetljava i onda tamo kad vam snimam vi ne vidite ono onako kao što jeste. To nam je što to nema. Ovo je mali. Još mali. Sekseri tu. Ništa, stavit ćemo ovaj za sad. Pa ćemo naći reći. Očistimo prašine, sklonimo ovaj alat, da ne smeta, i onda ćemo da kargamo dalje.
Imamo jednu ovu stranu i na ovu drugu krivo veliko još jednu stranu. I onda ova dva krila su gotova. I onda tamo imamo druga vrata. Još jedno da se pređu. I onda su vrata također sad gotova. A ti kažeš da su prozori isto skoro svi ofarbali, a? Da su isto ti ofarbali. Bravo. I bravo ste bilo vredni. Sad ćemo na kapicu. Bitno da smo počeli, je li tako, Agi? Mhm. Šta ti tu radiš? Farbuš. Dobro. Farbuš. Aha. Ćeš malo veću četku ili ti okej ta? Dobro. Ne radim ni kapljice. Ako uzmem veću, onda nije kapljice. A da ti damo one druge merdevine, bit će stabilnije. Nije do toga. I višlja? Nije do toga. Jel stigneš ruku? Stigne. Dobro. Nemoj da mi drasneš. Morat će ovdje malo da se pospremi. Pre dva dana smo čistili, sad se već svega nakupilo. Ovo treba se očisti, sad ću da očistim. Imamo tu ove četke. I onda treba da se farba. Lakše mi je ovako da ga okrenem i onda slika bolje odavde. Oba. Ma da, sad se vidi. Okrenemo. Očistimo. Trebamo malo ručno. Prišmirglamo. Evo i ovdje. Može se farba.
Pa nijedna ti odavde ne stoji baš skroz. E, ne radnik, vidik te ga. Samo mu treba kurvata jedna. Ajde, da mi si dosta. Pa izgleda da vuče. Znam da je bilo lepo. A šta je bilo? Bilo je sve sastavljeno. Eto, vidiš koliko se razine. Au, vidio da je rupa. Ovdje koliko se razine. Evo i ovdje vidi, računaj, 4 mm. To je sleganje. 2. Pa da, ovo još nije stalo da se pomera. Zato je onaj blok tamo puka. Ti si našu ženu da se. Jesam, kažel, dođu sam. Da, evo i ovdje izašla skroz. Evo i ovdje izašla skroz. I ovdje izašla skroz. Pa da, ovako je otišlo, umjesto ovako, ovako je otišlo i ovako. Gdje da stavim? Može. Stavim u ovu sobu tu. To mi treba. Ne tu. Ovdje dijelat. Pa nije tam stavio, pa se laže ovdje stavio u brašku. Tam stavio. Ovdje daj. Vidimo da li se još nešto negde desilo. Čisto sumnjam da kako sam sredio sve prozore, kad ih budem opet otvarao, da će svi normalno otvarati. Ali najgore što se dešava tu jeste kad je zatvoren, onda mehanizam gde su šrafovi, on kad se krivi tu ga vuče, pritisak, on se olabavi. I onda pucaju šrafovi, isto kao vamo što je na krilu puklo šraf. Ovo i ovde verujem da je okej. Okej. Za ovaj mi je sumnjiv. Da, ovaj sam bio sredio. Ajde vidimo ovaj. Ovaj je opet počeo od udara gore. A skinuo sam gore, sad opet udara gore. I ovde gore, još malo neće imati mesta. Zato što je ovaj deo počeo da ide na dole. Ako je otišao na dole, onda ovaj prozor otišao na gore. Sad ovde ima... Ne, opet kače, brat. Opet kače, bar. Ne vredi, a vidite koliko sam ga digao. Oj. Oj, oj. Oj, baš pa opet. Se ne može ni otvoriti, baću. Au, sine. Zatvaraj i ne diraj, brat. Ovi prozor je opet kače dole 2 mm. Ne znam kako to obogati. Pa mislim da ni neću više da ih diram jer... Ne možeš više da ih dižeš, jer gore će da kače. Nema mesta više. Ovi levi počeo da kači gore, a ovi desni počeo da kači dole. Vidimo, ovi su okej ovde. Vidim da će ovi da počeš malo, kada vidimo ovi ovde na kraju. Standard. Evo i ovi počeo da kači isto dole. Udara u šolju. I udara, i ode dolu u drvo. Idem napolje ovamo, imam interneta da odigram tiket 1. Sad je 9 sati, 13 minuta. Radimo nekih sat vremena. I tako. Trenutno mi je satnica samo 400 dinara. Najviše zbog toga, zato što imamo puno toga da platimo i firma se cela renovirala i... Puno računa, 1000 € za struju, pa za ovo, za ono, za ove moje sudske troškove, brate.